Sa nama je Duško Pjetlović, svjetski, evropski šampion, sada i olimpijski. Kakav je osjećaj vratiti se sa zlatnom olimpijskom medaljom u Beogradu, u svoju zemlju? Pa divan osjećaj, pogotovo posle puta koji smo imali na samom olimpijadi, kažem, od grupe pa sve do osvajanja, pogotovo što smo imali sad toliko naporan put za povratak. I stvarno lepo vidjeti toliko ljudi koji su čekali dva dana da dođemo, da se svako lepo prihvati i hvala im do neba što nas podržavaju u svemu što radimo. Koliko vam je snage dao onaj mini doček u Dubaju kada su vas naši ljudi dočekali i tamo ste imali snagu neku da dobijete za nastavak puta koji kao? Da, svaka im čast. Pojavili se ljudi, niko nije mogao da veruje. Bilo 150-200 ljudi, bilo ispred, čekali su nas. I stvarno smo se svi oduševili, nema što, očigledno da su ljudi pratili, da su ljudi voljeli i očigledno da smo nešto uradili, da je nešto lepo u našoj državi i najzad se desilo. Radili ste fantastičan uspeh. Kako da nagovorimo Nikića, kako da nagovorimo Fiću da ostane na prezentaciji, je li to moguće? O to morate pričati sa njima, ja naravno bih volio da oni ostanu u reprezentaciji, da budu tu koliko god budu mogli, ali kako se oni odluči, tako će i biti. Ja ne znam za Filipa, ko je pričao to za Filipa, čak Filip ne znam da će to praćenje, nisam to sigurno. To morate njih da pitate, iskreno, stvarno ne mogu da pričam o tom.